Sve popularnija mlada pjevačica Marina Visković zadovoljna je koliko često nastupa. Radim i četvrtkom, tako da sam zadovoljna i drago mi što sam večeras ovdje kod vas. Važi za jednu od najatraktivnijih pjevačica. Naravno da prije, kako prije mnogo. Znači, ta informacija, hvala ti, ti si muškarac, ali naravno da prije, ne mogu da budem lažno skromna da kažem da ne prije, kada prije ja sam se stvarno trudila da budem lepa i zgodna i seksipilna, tako da naravno da mi to prije. Trudit ćeš se i dalje. Uspela. Trudit ćeš se i dalje. Pa naravno. Tvrdi da nije previše opterećena svojim izgledom. Uopšte nisam opterećena, privatno pogotovo nisam opterećena izgledom. Čak što više, izgled mi uopšte nije u nekom prvom planu. Ali pošto se bavim javnim poslom, zbog toga želim da budem u kondiciji i da imam dobro telo i da naravno uvijek imam frizuru i da budem skockana, u lepu garderobu, ali naravno to je sastavni deo ovog posla. Ali nisam stvarno neki ekstremni slučaj, tako da nisam opterećena previše i smatram da to nije ni dobro da se opterećujemo, ali je dobro da radimo u sebi, da radimo na sebi u svakom smislu. Kaže da dosta novca troši na odjeću. Prosto to je samo moj problem što ja dajem previše para na garderobu, tako da ništa sad tu specijalno ne bih delila sa ljudima. Volim da imam dobru garderobu i volim da imam dobre torbe i dobre cipele i dobre haljine i prosto smatram da je to nešto što ja za sebe mogu da uradim, zato što se prvo bavim ovim poslom gde je to na neki način naravno bitno. I smatram da je to nešto što sebi mogu da priuštim i da mene uveseli određeni neki period. Nikada nije isticala koliko je određenu stvar platila, kao što to redovno čine njene koleginice. U svakom smislu imam svoje pesme, imam svoje svirke i nastupe koji su daleko bitniji i zanimljiviji od toga da li sam dala 6.000 ili 600 € za cipele, što je totalno nebitno i ni nikakav uspeh. Ja mogu pozovim 600 € i da kupim cipele i mislim, i kao šta, ja sam sad bitna. Da ti pukneš ti. Ja sam sad bitna. Da ti pukneš ti. Pa dobro, dešava se. Marina redovno trenira. Pa treniram, da. Pa moram. Prvenstveno ja treniram zbog sebe jer ja sam zavisna od treninga i ja kada ne treniram jako sam nervozna. Evo kao sad, pošto nisam imala 3. trening ove nedelje. Hoćeš da se istući? Neću, ali neću da vas istučem. Nije došlo do toga, možda da sam imala jedan, možda bi uspremila. Ali pošto sam taj drugi odradila, ostao mi je 3. Ali pošto sutra idemo u Cirih, već sam isplanirala da ga odredim u nedelju i mislim da je prvo trening mnogo bitan, naravno. Je li boks? Pa naravno da ima i boksa, ja volim boks, ali radim i vežbe za sve mišiće tela i mislim da se to i vidi i meni to donosi super rezultat. Jedna je od rijetkih koja nije pretjerano zastupljena u tabloidima. Zato što da želim da budem, vjerovatno bih bila, ali nikada mi nije to bio prioritet. Tačnije, ja samo volim da pevam i zaista uživam u svakoj mojoj svirci. Od malena sam se bavila muzikom i drago mi je, kao što sam rekla na početku, da mogu da radim zaista posao koji mene uveseljava i naravno drugi ljude, tako da uživam u svom poslu. Skandali, tabloidi nisu definitivno moja sfera interesovanja i ja želim da tako ostane, pošto nisam prosto taj tip i želim da sledim sebe, dakle ne želim da budem na neki način žrtva ovog posla i smatram da je mojoj publici i mojim fanovima najbitnije dakle taj moj poslovni život i to moji planovi u vezi karijere i ja želim naravno da njima priuštim u buduće velika zadovoljstva vizualna i da im pružim dobre pesme. Nedavno je Viktorija prokomentarisala pojedine pjesme, među kojima je i Marinina Paralizuj me, rekavši kako joj nije jasno da to neko može pjevati te da ne treba prizivati nesreću. Ja prvo poštujem jako Viktoriju, ja pevam njene pesme i ona je za mene naravno velika zvezda, pošto sam negdje odrasla na njenim pesmama i drago mi je uopšte da je prokomentarisala moju pesmu, što znači da je ta pesma neki hit, da je došla do nje, tako da mi je to samo plus. S druge strane, ja nisam pevala o bolesti, ja sam pevala o emotivnoj paralizi, to bi svako mogao da čuje. Eto, nova reč, ja sam bila hrabra da je otpevam i to mi je uspelo. Do sada nije imala problema na nastupima jer, kako kaže, većinu njene publike čine žene. Nije bilo zaista nikada problema. Ja naravno tu uvek obezbeđenja imam i moje prijatelje koji idu sa mnom uvek na svaki nastup. Se tuku?
Pa ne tuče se niko, zaista nisam imala do sada ni jednu neprijatnost tog tipa i naravno da mi je drago zbog toga, jer ja prvo nisam takva ličnost i uopšte nije bilo potrebe za nekim nasiljem. Drugo, ja mislim zaista da moju publiku u 80% čine žene, kao što večeras možda nisam bila u klubu, ali pretpostavljam da će i tako biti, pošto je na svakom nastupu. Vidjet će. I evo sad sam došla ovdje i sačekala su me deca koja su došli iz škole, da me sačekaju, doneli su mi plišane igričke. Ja sam zaista, onako, došla sam u trenirci, pravo da kažem, sam čitala usput i uopšte se nisam nadala da će me sačekati oni i bili su presrećni zato što me vide i to mi je onako dalo dodatnu motivaciju i dalo mi je onako još veću želju da ovaj nastup večeras bude još bolji. Da je zaista tako i da ima dosta ženske publike i sami smo se uvjerili u Banjalučkom Opium klubu gdje je Marina nastupala.